Veliki pozdrav svima. U današnjem videu vas vodim u šetnju do Kineskog kulturnog centra koji se nalazi na Novom Beogradu. Ovde se nalazimo ispred zgrade, dakle sa prednje strane, i do kraja ovog videa ćemo pogledati kako zgrada izgleda sa svih strana i prokomentarisat ćemo njen dizajn koji je vrlo neobičan. Evo ovde možemo da vidimo kako objekat izgleda sa prednje ulične strane. Evo nas. Da, vrlo interesantno zgrada izgleda. Ističe se po neobičnom dizajnu. Ima slojevitu fasadu. Dakle, fasada se sastoji od više slojeva. Prvi sloj fasade je od staklenih panela, preko kojih su postavljene ploče od kompozitnih materijala u beloj boji. I na taj način je postignut interesantan efekat na fasadi ove zgrade. Da, ova prednja strana, evo ovde ćemo pogledati još jedan kadar, ova prednja strana podsjeća na pejzaž, dakle na predeo, planinski predeo koji je stilizovan u vidu ovih otvora na fasadi. Dakle, podsjeća na pejzaž na jedan sveden način. I da, kao što smo rekli, stilizovano je tako na taj način, pomoću ovih kompozitnih ploča. Pa da polako nastavimo šetnju. Ovde prolazimo sa strane i malo bolje ćemo pogledati bok zgrade u nastavku. Da, prelazimo polako ulicu. Da, ovde ćemo da vidimo kako izgleda ugao zgrade i sam bok. Vrlo interesantno izgleda. Evo nas. Da, ovde vidimo sam ugao zgrade i ove ploče zaista interesantno izgledaju i daju taj slojeviti izgled fasade koja se ne može često videti na Novom Beogradu. Da. I između prizemnog dela i spratova postoji mezanin na kojem se nalazi terasa, i taj deo je takođe interesantno urađen. Da, ovde gledamo bok zgrade u nastavku. Da, ovde vidite iza mene kako izgleda slojevito rešena fasada i ispod se providi staklena fasada, odnosno takozvana zid zavesa u plavičastoj boji. Da, ovde vidimo ovu terasu o kojoj smo pričali malopre, a na višim spratovima vidimo kubus koji je rešen na ovaj način sa ovim kompozitnim pločama preko. Da, ovde takođe vidimo sa strane, bolje ćemo videti u nastavku, dakle sa strane vidimo i delove koji su urađeni u crnom staklu i koji daju kontrast ostatku fasade, koji je u beloj boji. Da. Ovde ćemo videti, zgrada izgleda potpuno drugačije sa ove zadnje strane. Da, dominiraju ove površine, staklene fasadne površine u crnoj boji, kao što ovde može da se vidi. Evo nas, malo bolje da kadriramo, pa da nastavimo šetnju. Da, polako idemo ka zadnjoj strani zgrade. Uvek sam se pitao da li će rešiti tu stranu kao prednju fasadu i odlučili su se da je reše drugačije. I da, ali se svakako nadovezuje na rešenje prednje fasade. I kao što smo mogli da vidimo na početku, prednji deo ima zatalasane delove na fasadi
i upuštene delove. Ovaj deo je nekako malo jednostavnije rešen i u četvrtastim delovima na fasadi, četvrtastim površinama čistih oblika. Da, ovde vidimo slojevito rešenu fasadu, vidimo crno staklo i ispod se nalazi više slojeva takođe. Vidimo ovaj pejzaž koji je stilizovan na ovim kompozitnim, pomoću ovih kompozitnih ploča, dakle, i ispod takođe vidimo plavičasti deo zgrade, dakle, staklenu fasadu ispod. Da, taj deo, dakle, u beloj boji gotovo da podsjeća na čipku i vrlo interesantno izgleda. Zaista izgleda nesvakidašnje. I da, dakle, Kineski kulturni centar je najnoviji objekat koji upotpunjuje blok 11 i okolne objekte ovde u ulici Trešnjinog cveta na Novom Beogradu. Ovde ćemo pogledati četvrtu fasadu, dakle, ovaj deo objekta koji gleda ka susednim stambenim zgradama. Da, probat ćemo odavde da kadriramo. Evo nas. Da, ovaj deo je takođe slično rešen kao prethodni deo zgrade koji smo videli. Da, ovde možemo da vidimo kako izgleda fasada. Evo nas. Da, pa da nastavimo polako šetnju. Pogledat ćemo još nekoliko kadrova u nastavku. Da, vidjet ćemo još jedan kadar. Evo nas. Da, vrlo interesantno izgleda. I neobično je urađena fasada. Da, dakle, ovaj deo objekta upotpunjuje blok, okolne stambene blokove u ovom delu Novog Beograda, koji su takođe u novije vreme napravljeni. Da, vratimo se polako nazad pa ćemo pogledati malo bolje u nastavku glavni deo, ulazni deo objekta i glavnu fasadu. Da, ovde u nastavku se nalazi Maksima centar, koji je takođe novi objekat od pre nekih 10 godina. Dakle, tad je građen i da, interesantno je takođe napomenuti da je ova zgrada jedina, dakle, Kineski kulturni centar je jedina zgrada koja nije na postolju ili nekoj vrsti postamenta, nego je direktno u nivou ulice. Da, ovde ćemo probati još jedan kadar da napravimo. Kao što možete da vidite iza mene, u nivou je ulice. Interesantno je rešena. Da, interesantno je da može da se pristupi sa svih strana, što se takođe retko viđa u Beogradu. Tako da može da se vidi i kako izgleda zadnja strana zgrade, što obično ne može da se zaključi ako se stalno prolazi sa prednje strane. To mi je nekako uvek bilo interesantno, ta činjenica vezana generalno za arhitekturu, naročito kod novih objekata. I da, ovde možemo da vidimo, ovo je sporedni ulaz koji izgleda slično kao prednji i ima, malo je upušten i takođe je rešen pomoću ovih kompozitnih ploča. Da, evo nas, ovde iza mene vidite. I interesantno je rešen. Jako moderno izgleda i da, korišćeni su vrlo čisti oblici i svedena forma.
koja jako lepo pristaje Novom Beogradu generalno. I dakle, uklapa se lepo u ceo ovaj kompleks koji je prevashodno stambeni u ovom delu Novog Beograda. Da, približavamo se polako prednjem delu, koji ćemo pogledati malo bolje u nastavku, koji je ujedno i najinteresantniji, zato što pored svih ovih elemenata koje smo pobrojali, ima i zatalasene delove fasade. I da, neki delovi su ostavljeni u plavičastom staklu. Dakle, i interesantno je rešeno, lepo je uklopljeno. Svi elementi su jako lepo uklopljeni. Pazimo, prelazimo polako ulicu. Da. Da, ovo je veoma, dakle, veoma prometan deo Novog Beograda. Ima jako puno stambenih zgrada i poslovnih, takođe ima i dosta i poslovnih zgrada u okolini, pre svega i u biznis centar koji se nalazi preko puta. Da, ovde ćemo videti kako izgleda prednji deo. Dakle, ovo je ovaj deo koji je zatalasan, koji smo malo pre napomenuli u videu. Da, evo nas, malo bolje da kadriramo. I da, kao što smo rekli, neki segmenti su ostavljeni otvoreni, kao što vidimo na vrhu ovaj trougaoni segment, ili segment, kako god. Da. I da, dakle, ovde vidimo takođe ulaz koji je na sličan način rešen kao ulaz sa zadnje strane. Da, kao što može da se vidi, s ovim zasečenim ivicama. Da, pogledat ćemo još jedan kadar kako izgleda na višim spratovima objekat. Da, malo i sa druge strane da vidimo. Evo, malo bolje da se vidi. Da, pa da polako nastavimo dalje i da pogledamo iz još jednog kadra kako izgleda. Da, dakle, videli smo kineski kulturni centar. Zgrada je završena krajem 2020. i početkom 2021. godine. I jako lepo izgleda. Dominiraju velike bele površine na fasadi, kao što smo imali prilike da vidimo. Da, probat ćemo i odavde da snimimo, ispred ulaza. Da, još jedan kadar. Evo nas. Da, vrlo interesantno izgleda. Neobično je rešena fasada, kao što može da se vidi. Ispod vidimo mezanin, dakle, između prizemnog dela objekta i viših spratova. I tu se nalazi velika terasa. Ističu se ovi okrugli stubovi na nivou mezanina. Da. Dakle, ovde se već polako bližimo kraju današnje šetnje. Gledali smo kineski kulturni centar na Novom Beogradu. Sve najbolje i veliki pozdrav!